To je bolelo. Candy, šta radiš? Kako šta? Pokušavam te naučim da hodam. Juj! Jadna. To nije bolno, ali je jako ružno. Sad imam puna usta peska. Odvratno. Gledaj kako treba hodati. Ustati je već pola posla. A sad ću zapaliti prvi selfie u obliku sirene. Blic, o ne! Sve je u redu? O ne, pogledajte na šta ličim. Fuj, to je odvratno. Devojke, gledajte, odlično mi ide. Jao, prerano sam zaključila. Gospođo, uhvatio sam vas. Oho, pare, idem ja. Koji si ti, džentlmen? Devojke, očigledno nećemo moći ni da stojimo, ni da hodamo. Čekajte, nećemo odustati. Uspećemo ako budemo delovali zajedno. Hajde da se držimo za ruke i zajedno da ustanemo. Uspeli smo, svaka nam čast. Gledajte, mogu čak i da skačem. I ne samo ti. Ispostavilo se da biti sirena uopšte nije dosadno. Devojke, ludujemo. Ovdje će biti najbolja žurka ikad. O, da. Hoćemo uzeti koktele. Hajde. Zdravo, želimo ukusan koktel za svaku sirenu. Zdravo, devojke. Niste jedine sirene na ovoj plaži. Tu su i sirenčine. Moje ime je Sam. Kakav lepotan. Sam, ostavit ću ti veliki bakšiš. Zaslužio si ga. Oho, toliko mi još niko nije ostavljao. Ne mogu da verujem. To još nije sve. Steve, daj mu što više para. Naravno, gospođo. Oho, juj, to je bolelo. Ups, moram da idem. Sad imam kvrgu, ali svakako sam srećan. Šta čutite, pare? U životu je bitna ljubav. Sa prelepom devojkom. Ovaj poljubac je za tebe. O, to je baš lepo. Hvataj još jedan. Još nikad nisam dobio toliko pažnje. Jao, ove pažnje je već previše. Dosta poljubaca. Dosta, molim te prestani. Evo, bolje probaj ovaj koktel. Kakav užas. Nikad nisam mislio da je moguće umoriti se od ženske pažnje. Sirene u plavom, a šta ti hoćeš? A ja ne mogu da platim. U stvari, mogu ga samo pozvati na našu žurku, što da ne? Sam, hajde sa mnom. Dobro došao. Zabavljaj se. Znaš ti da plešeš? Pomalo. Slušaj, to je zaista zabavno. Vidi, oni plešu. Hajmo kod njih. Ćao, jel se zabavljate? Hoćemo i mi? O, da. Hoćemo zajedno da plešemo. Vrlo rado. Joj, padam. O ne, moj privezak. Eto, sad sam opet običan čovek. Nije lepo da hodaš u gaćama pred devojkama. Joj, kako nezgodno. To je sve zbog mene. Devojke, hajde da odemo odavde. Pogledajte, a evo naših kuća. Hajde da uđemo unutra. Idem ja. I ja isto. Jo, a ja sam dobila najobičniju kuću. Aha, izgleda da Miley spava. To znači da mogu ukrasti nešto iz njenog sefa. Wow, skupe stvari nisu samo u sefu. Recite mi ko još ovako ostavlja novi iPhone. Sada pripada meni. Pa, sada mogu hakovati ovaj sef. Mislim da ću brzo to uraditi. Hej, šta radiš? A misliš da te neću zaustaviti? Ja sam pa mislim, hteo sam samo...
odlazim. Već odlaziš? Kako da ne? Moje zvezde će te brzo zaustaviti. O ne! Joj, zalepili su me za zid. Ne bih rekao da mi se sviđa to. Nećeš više ulaziti u tuđe kuće? Znaš šta? Repko mi dolaze lopovi. Hajde da se slikamo za uspomenu. Odlično! Super! Čekajte, a gde je? Očigledno je se uplašio. I zaboravio je svoju jaknu. Kukavica. Jedva sam pobegao. Pa vreme je da opljačkam svoju sljedeću žrtvu. Da vidimo šta ona ima. Jel to sve? Tu je samo smeće. Treba bolje potražiti. Šta je to? Šta se dešava? Lopov? Kakav lep repić. Izgleda da pripada nekome. Meni? I sad ću te ovim repom udariti u lice. Svaka mi čast. Sviđa mi se njegov duks. Uzet ću ga sebi. Gde je moja odeća? Kako je to moguće? Mene su opljačkali. Da, pantalone mi neće trebati. Ipak sam ja sirena. Idemo odavde. Hvala na odeći. Dakle, ostala je posljednja kuća. Nadam se da ću barem ovdje moći da ugradem nešto. Mislim da se ovdje sve stvari dobro čuvaju, tako da malo gasa neće škoditi. Jao! Šta se to čuje? Ne smetajte mi da spavam. Kakve lepe zvezdice. O ne, alarm. Nije se probudila? Dobro je. Dakle, mogu lepo uzeti ovaj dijamant sebi. Nisam mislio da će sve biti tako lako. Joj! Gde si krenuo? Kud nosiš ovaj kamen, jeli? Ja sam, hteo sam... Stani. Znaš šta? Sklanjaj se odavde. Šta je bilo? Šta se dogodilo ovdje? Ništa, sve je u redu. Možete nastaviti da spavate. Devojke, pogledajte kakve lepe cipele. Trebaju mi takve. Svako bih hteo. Ali ne možemo ih nositi sa ovim repovima. Pa, hajde onda da skinemo priveske. Iskreno, već sam se umorila da budem sirena. Joj, kako je lepo osjećati noge, a ne rep. Devojke, tako sam poželjela svoje noge. Nemate pojma. Hajmo odmah u kupovinu. Ja sam odlučila da želim medeni žele. Hoćete li mi ga pripremiti? Naravno. Ali mi treba med. Sad ću pozajmiti malo meda od pčela. Koliko vas je? Vreme da bežim odavde. Odlično. Sipat ću med u flašu. Trebalo bi da bude dovoljno da napunim celu flašu. Joj, opet pčele, košnica nije moja. Šta? To nije ni moja košnica, Joj. Čekajte. Šta se dešava? Šta? Pčele su ukrali moj med i košnicu. Halo, meni hitno treba ogromna isporuka meda. Kako brzo. Odlično. Dakle, sipat ću Skittles bombone u svaku teglu. Tako je. Sada to treba promešati. Odlično. Med je postao bojen. A sada sipam svaku boju po redu u ovu ogromnu flašu. Da, ljubičasta, plava, zelena, žuta i crvena. Divno. A šta tamo radi Dustin? Halo? Trebao si da napraviš žele za sestru, a ne da pojedeš moj. Bako, pazite na svog unuka, molim vas. Dobro. Ja sam samo malo ogladneo.
Već mi je došla ideja šta ću da radim. Treba mi Fanta i med. Sipat ću med u limenku. Malo curi, ali to nema veze. Odlično. Sad imam medeni žele sa ukusom Fante. To je ekstra. A sada mogu da dodam norcu žele. Da, evo ih. Obožavam ove bombone. Sipat ću ih unutra. Tako je, dovoljno. A ostatak ide meni u usta. Cool. Moko, što to radiš? Jesu to žele bombone sa limunom? To ja volim. Da, stavit ću ih u med. Imat ću ukusan žele sa limunima. Tako je. Zatim ću nalepiti etiketu. Gotovo. Vidi, Dustine. Šta je bilo? Moko, skloni se. Ti samo pogledaj. Šef je napravila ogroman medeni žele. Da, daj mi Skittles i odlazi. Dodat ću bombone u flašu. Odlično. Sad je sve gotovo. Prijatno, mala. Wow! Kakva ogromna flaša žele. Baš je cool. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Izgleda kao žele od Fante. A moj mlađi brat je baš kreativan. To je mnogo ukusno. Unutra su još i njorc bombone. Ja ih baš volim. Kakav je ovdje žele? Izgleda da je unutra nešto citrusno. Treba istisnuti. To nije bilo lako, ali uspela sam. Ukus je zanimljiv, ali ne mogu da kažem da mi se dopalo. Konačno mogu da probam ovaj ogroman šareni žele. Izgleda tako dobro. Da, unutra su Skittles bombone, nevjerovatno. Ali ko će pobediti? Tačno! Brat Dustin me iznenadio najviše. Prva pobjeda je odmah moja, to. Napravite jelo u obliku mace. Naravno, moram uzeti kore. Da. A sad ću izrezati potrebne delove. Odseći ću ovdje i ovdje, tako je. A sad ću da sastavim od ovih komadića mačku. Eto, uspeo sam. A što da radim dalje? Točno! Šef ima gomilu različitih raznobojnih vreća sa filom. To mi treba. Sad ću da ukradem par. Šta? Kakav bezobrazluk. Dustin, dobro. Meni svejedno te boje ne trebaju, možeš da uzmeš. A ja ću napraviti šarenu tortu. Treba naneti raznobojni krem. A posle ću ukrasiti sve raznobojnim kitketom. Tako je bolje. U centar torte ću staviti želemacu. Hej, bako! Da li sam ti dozvolila da diraš? Skloni svoje ruke. Ja nisam ni htjela da diram. Imam važnije posla. Na primjer, svoju tortu. Moram naneti fil. Napravit ću lepe šare. Eto. Zatim ću dodati koščice, njušku i uši. Šta ti treba, Dustine? Bako, a šta ja da radim? To izgleda baš ružno. Hajde da ti pomognem, Mili. Stavit ćemo na tvoju tortu fil različitih boja. Tako je. Tvoja maca će biti sva šarena. Dodat ćemo njušku i to je to. A Vanessa, možeš da probaš. Ne mogu da verujem svojim očima. Da li je svakova torta samo za mene? Tako sam srećna. Želim da probam ovu tortu. Tako je lepa. I ukus je dobar. Čekajte, šta je ovdje gore? Pa to je žele maca. Moram je probati. Ekstra. Šta dalje da probam? Kakva slatka mačka. Kakav je ukus? Nije loše. Ali hoću da probam nešto drugo. Čekajte, da li je ovo maca u obliku lubenice? Zanimljivo. Baš mi se sviđa. Ali ko je pobedila? Moram da razmislim. Znate šta? Svi ste pobedili.
jeste čuli? Svaka nam čast. A sad sam smislila jelo u obliku medveda. Hajde, čekam vaše varijante. Odlična ideja. Ja već znam šta da radim. Imam savršeno testo. Sama sam ga umesila. Izvini, Dustine, ali tebi neću da dam. A podelila sam testo na 3 komada i stavila sve u rernu. Gotovo. Eto, ispale su divne lepinje. Sad ću ih iseći. Dustine, skloni se. Okej, nastavit ću. Treba pažljivo iseći sredinu. A unutra sipati fil. Evo ga. Divno. A zatim ću dodati ukrase u obliku medvedića. Preslatko. Ispale su lepinje sa filom. A Dustin, neću ti dati svoju lepinju. Uzmi testo i pravi ih sam. Dobro, sad ću da probam. Prvo treba razvući testo. Da, tako je. Sad ću uz pomoć kalupa napraviti medvediće. Da, super! I zašto koristiti rernu ako mogu za par sekundi spremiti sve živom vatrom? Dustine, jesi li lud? To nije bezbedno. Daj ovamo svoje keksiće. Ja ću sama da ih stavim u rernu. Eto, par minuta i sve je gotovo. I ništa nije izgorelo. Izvoli. Hvala, bako. Dakle, sad ću dodati ukrase. Lepe mašnice. Šta se dešava? Ne brini, sad ću da pokažem. Gledaj kako se tvoj medved pretvorio u pandu. Ja ću da ga uzmem. Ćao, ćao. On mi je potreban za ukrašavanje torte. Dodat ću više pandi. I još više bambusa. O, da. To je još jedno remek-delo. Ja sam genije. Svaka mi čast. Vanessa, mila. A mi smo završili. Probaj, draga. Wow! Jeste li vi napravili sve ovo za mene? Od čega da počnem? Hoću da probam ove keksiće u obliku medvedića. Izgledaju preslatko. I ukus je dobar. A šta je ovdje? Opa! Neke lepinjice. Izgledaju cool. O, hvala, bako. To je bilo super. I posljednje jelo je torta. O, izgleda neverovatno. I ukus je predobar. Čekajte, ali ko je pobedio, moram razmisliti. I to je baka. To, konačno je pobeda moja. Hvala, unuk. Dakle, vreme je da sredim svoju kuću. Gledaj pažljivo. Treba malo magije. Eto, dočarala sam plastelin. Sad ću ga razvaljati. I napraviti jedan veliki listić. Tako je. Odlično mi ide. Gotovo. A sad ću seći pravougaonik. I zalepiti ga na zid svoje kuće. O, da. Ispalo je divno. Napravit ću lepe šare. A sad mi treba šetkica i sladoled. Baš je ukusan. Sladoled mogu pojesti jer mi treba samo štapić. A ja ću početi da farbam svoju kućicu. Eto, sladoled sam pojela. Treba mi još jedan. Šetkica mi ne treba. Uzet ću sunđer. Da, on ostavlja baš lepi tragovi. Divno. Gledajte, sada to liči na ciglu. I još jedan sladoled sam pojela. Sada mogu napraviti nešto od ovih štapića. Da, sad ću nešto smisliti. Odlomit ću kraj. A sad ću to sve zalepiti na kuću. Tako je, nastavit ću da radim. Odlično mi ide. I na krov ću staviti malo. Gotovo, baš mi se sviđa. A sada to sve treba ofarbati. U crnu boju, naravno. Obožavam ovu boju. I dodat ću malo crvene. Šta se dešava? Šta je to? Vanessa! Jesam li te pogodila? Izvini, slučajno sam. Ja sam već obojila svoju kuću u roze boju. A
A kao ukras ću koristiti marshmallow. Da, poređat ću ga ovako. Baš mi se sviđa. O, Lutko, ti mi pomažeš? Super, mi smo odličan tim, baci kocku. A sad ću s pomoć ovog valjka dodati srca na zid kućice. Super, pogledajte kako to slatko izgleda. Ja sam oduševljena sam i moja Lutka isto. A šta da stavim na krov? Neka budu ova srca na krovu. Da, to je divno. Ups, izvini. Marš od moje kuće! I ja ću ukrasiti svoj krov. Ali ne srcama naravno, nego slepim miševima. O da, ali ni to ni sve. Okačit ću i jeziva krila. Sada moje kuće izgleda baš brutalno i mračno. A ja ću staviti beli okvir ekstra. I srce na kući. Gledajte, ono sija ekstra. A vidi moj krov. Da. S polja kućica izgleda ekstra. Buh! Nemoj da me plašiš. A vidi šta imam, Lutko. To je lepa lepljiva traka. A mi ćemo napraviti takve pločice u tvojoj donjoj sobi. O, vidi kako super ispada. A zidove ćemo ukrasiti roze mašnicama. Preslatko, jel da? A jednu mašnu ću staviti tebi. A baš ti dobro stoji. Čekajte, šta je to? Šta se dešava? Još malo. Tako je, još. Da vidimo šta je spalo. Komadići, da, to mi treba. Stavit ću ih na pod. Odlično. Ostalo je sve ofarbati u sivu boju. Mnogo mi se sviđa ova nijansa. Ekstra. Ali ni to ni sve. Treba okačiti zavese i luster. Ekstra. Ja obožavam sveće, tako da ću dodati što više. Stolice ovde. Sat i kamin. O da, moja soba je mnogo dobra. Lutko, sedi i uživaj. Ti si moja kraljica. Vidim da uživaš. Šta je bilo? Gledaj! Tu će biti sudopera. Pored špore, a ovo je mali frižider. Eto ga. Stavit ću još police, slatkiše i ukrase. O da, to je mnogo slatko. Moja kuhinja je skoro spremna. Jo, ali ja sam sasvim zaboravila na sto. Sad čekaj malo. O, tačno. Na zid mogu staviti travnjak i cveće, tako. I naravno sto i stolice. Eto, sada možeš da sedneš i da jedeš. Pa, jel ti se sviđa? Vidim da ti se sviđa. Uzmi tanjirić za svoj doručak. Prijetno, Barbiko. Eto, posluži se. Da, moja kuhinja je ispala odlična. Svaka mi čast. O da. Ne mogu da se nagledam na svoju sobu. Ona je odlična. O, kakav mekan tepih. Savršen za moju sljedeću sobu. A zid ću ukrasiti lepim zavesama. Dodat ću još roze krevet i rasvetu. Zatim lampu, noćni stočić i ormar za stvari. Vidi, jel ti se sviđa, Barbiko? Naravno da ti se sviđa. Mnogo lepo, sve divno. A lezi na krevet, odmori se. Tu možeš da spavaš i da radiš. Imaš prelep roza laptop. Sve kao što voliš. Ja sam srećna kad si ti srećna. Šta? Platica? Hej, šta radiš? I ova mi ne treba, i ova. Kakav miris. Kod mene na tepiku će biti prave latice ruža. Da, a cvećem ću ukrasiti zid. Crno-crveni krevet. Da, mnogo lijep. Zatim maneken. I ogledalo. Pa, kako ti se sviđa, moja draga? Ispalo je jako dobro, jel da? Ovo je nevjerovatno. Ipak moja spavača soba je mnogo bolja. Ona je
mnogo slatka i nežna. Ostalo je srediti posljednju sobu. To će biti kupatilo. Stavit ću kadu u obliku cipele, a na zid ću okačiti leptire. Tako je. I treba dodati još puno slatkih detalja. Aha, i ne smijem zaboraviti na toaletni stočić. Wow, koliko imaš različitih flašica. Ti baš voliš da se kupaš, jel da? Uživaj, draga moja. Oh. Šta, leptiri? Odvratno, ja imam nešto bolje. To su slepi miševi. Stavit ću ih ovdje. Zatim ću dodati sveće, slike i naravno sto. Da, crn kao moje srce. Ali ipak nešto nedostaje u trpezari. Da, znam. To je krv. Da, obožavam krvavu boju. I ukus je super. Sipat ću krv u čašu. O, da. A sada možeš da probaš. Jel ti se sviđa? O, tačno, posljednji dodir. I to je to. Vanessa, vidi. A vidiš šta ja imam? To je travnjak. Sad ću da sredim svoje dvorište. Stavit ću lepo drvo i to je to. Ovdje moja barbika može da leži na svežem vazduhu i da uživa. Još ograda i to je to. Dvorište znači. I ja sam napravila svoje dvorište. O, kako dobar pas. A moja barbika će imati još i auto, znaš? A Roza, naravno. A mojoj ne treba auto. Wow! Moja kuća je divna. To je najbolja kuća na svetu. Jako sam zadovoljna. Šta to pričaš? A moja kuća je mnogo bolja. Ja sam zadovoljna. A i moja lutka isto. Iskreno, obe kuće su lepe. Da, slažem se. O, ti si mi tako slatka i lepa. Oduševljena sam. O, kako sve oko nas prelepo. Tako sam srećna. O, kakav je to čudan zvuk. Sklonite se s puta. Ne boj se, moja mala. Tebe niko neće povrediti. Ogo, šta je to? Jao, o ne. Slomila si našu kuću. Ups. Ne brini, nešto ću smisliti. Jao, kako to? Ja sam tako htjela da imam svoju kućicu. Ni reći više. Sad ću ispraviti situaciju, ne brini. Sagradit ću ti novu kuću. To nije teško. Treba mi karton i lepa. Sad ću sve zalepiti i to je to. Ne brini, napravit ću bolje nego što je bilo. Ostalo još malo, posljednji sprat i to je to. Wow, sviđa mi se. Dakle, ja također želim sebi svoju kuću. Pa dobro, a bit će i tebi tvoja kuća. Malo magije će mi pomoći. Da, tako je, to mi treba. Ostalo je samo staviti krov, to je lako. O, kakva lepota. Kako ti se sviđa? Da, oduševljena sam. Hvala. O, tako mi je drago. O, čekajte, šta se dešava? O, ne, fuj. Izvini, nisam namerno. Ili ja sam. Ja samo farbam zidove u novoj kući. Ups, vreme da bežim. Dakle, sa zidovima sam završila. A sada treba farbati krov. Koristit ću crvenu boju. Wow, izgleda prelepo. Sad ću da ja... Oho, šta je to? Šta, je li ti strašno? Ne brini, to je samo paradajzok. Šta se uopšte ovdje dešava? Dobro, moja malena mi je nešto donela. Da vidimo. O, to je zelena boja. Odlična ideja. Sad ću napraviti lepe mrlje. Ovo je jako zabavno. Ispalo mnogo lepo, jel da? Wow! A roze farba u spreju? Dobra ideja. Sa njom ću farbati zidove. Prelepa boja. I jako mi se sviđa. I to je baš zgodno. Koristit ću 3 boje. Roze, žutu i plavu.
A zid je ostao nefarban? Ne znam šta da radim sa njim. Treba će mi huba buba. Napravit ću od nje ovakve figurice. A od njih ću napraviti mozaik na zidu. Biće veoma lepo. Wow, pogledajte. O, imam još jednu ideju. Imam ovakva krila. Odlično će izgledati na krovu. Stavit ću rog i eto, sve spremno. Koji ste vi graditelji? I mi to možemo. Krila na krovu znači? Dobro, nema problema. Samo što naš krov će biti mnogo bolje od vašeg. To je to. Ispalo sjajno, ja sam zadovoljna. A vi, mališani? Da! Vreme da ukrasimo našu kuću. Ima ovakva prelepa semena. Sad ću ih posaditi. A ja ću dodati malo magije. O, ispala je odlična livada. Ti si moja pametnica. A ja sam još nešto smislila. Treba će mi šarene olovke. Ali mi nećemo crtati, a mi ćemo ih zalepiti među sobom. Tako je. Odlično mi ide. Pogledajte, ispala odlična ograda. A dodat ću malo cveća i ljuljašku od olovaka. Stavit ću ovdje. Wow, to je baš dobro. Obožavam da se ljuljam. Jo, šta se dešava? To je za nas. A mi nećemo imati neku glupu travu. Kod nas će biti pravi asfalt. Gledajte, to je prelepo. O, da, uspela sam. A sad ću uzeti kredu i šarati naš put. Želim da bude mnogo lepo. Eto, jako mi se sviđa. Ćao, mali, jel ti se sviđa? Da vidimo, o da, to je prelepo, ali dodat ću malo magije. Da, kakva lepa ograda. Wow, i meni se sviđa svaka čast. Dodat ću malo crvenog cveća. O da, ali to još nije sve, trebaju nam opasne biljke. Eto ih, savršeno. I naravno, iznenađenje za tebe. Pogledaj. Da, sve baš cool. Ali naša kuća je bolja. Dakle, vreme da sredimo kuću iznutra. Dodat ću šarene trake. Ovako. Da, ispalo je prelepo. A sad ću okačiti roza zavesu. Wow, preslatko. Okačit ću luster, staviti tepih, sliku i stočić za šminkanje. Eto. Stavit ću još cveće i kadu. Ali to nije obična kada. Ona će biti napunjena kuglicama. Wow! Šarene kuglice obožavam! Jao, šta je to bilo? Šta? Eto ti! Ko je to bacio u mene? Šta je to? Štapić od sladoleda? Da, to će mi trebati. Napravit ću od ovih štapića lep pod. O, divno. Tu će stati ormar. Ne jedan. A u sredini će biti kamin i puno knjiga. Tu će biti slika. A na kamin ću staviti sveće. I treba mi još sveća. Da. A još će ovdje stati klavir. On nije običan, on je magičan. Još par detalja i to. Kako ti se sviđa? O, to je prelepo. Imam ideju za drugi sprat. Treba mi odgovarajući pod. Da, ovaj će se savršeno uklopiti.
A, pogodite, šta ćemo imati na zidovima? Tako je. Prelepe slike slepih miševa. Ovdje ću staviti tvormar sa čarobnim napicima. A ovdje ćeš kuvati i uživati u svom omiljenom piću. Eto, posluži se. Ostalo okačiti luster. Ogo, čini mi se da se ovo zove kuhinja. Da, tako je. Šta je ovo? Šta se dešava? Izvini, nisam namerno. Mi ovdje ukrašavamo našu sobu. Ovdje je sve tako lepo. Ovdje će biti tvoja kuhinja. U njoj možeš pripremati svoju omiljenu hranu. A za sebe i za svoje goste. Pogledaj, jel ti se sviđa? O da! Ovdje je mnogo lepo! Obožavam ovo mesto! Tako mi je drago, što ti se svidjelo? Nije loše. Nama je ostalo da ukrasimo posljednju sobu. Ovdje te niko neće uznemiriti. Možeš slobodno da se odmaraš i uživaš u tišini. O, izgleda sjajno. Ovdje je baš udobno. Ti imaš prelepu novu kuću, za razliku od nekih. Po mom mišljenju, ovo je veoma lepa boja za zidove. Tako je lagana i prijatna. Savršena je za spavaću sobu. Dodat ću mekani kao oblak krevet. A tu će biti tvoje stvari. Baš mi se spava! Eto, uspeli smo! Wow, i vi imate lepu kuću, čestitam! Dajte mi malo da razmislim. O, znam! Želim jelo u obliku karmina. Hajde! Lako! Uzet ću zeleni krem. Da, evo ga. I stisnut ću što više na tortu. Tako je. Zatim ću uzeti poslastičarsku lopaticu i razmazati sav krem po torti. Cijela torta treba da bude ravnomerno prekrivena kremom. Gotovo. Sada treba da stavim ovo kao drugi sprat. Bacit ću i... A gde? A, vidim. Hvatam jednim prstom i vrtim. Da, to može svaki profesionalac. Stavljam kao drugi sprat. A sad ću poređati Skittles bombone. Odlično. Zalepit ću jestivu nalepnicu i treba hitno dodati treći sprat. Uzimam još jednu tortu i odseći ću komad od nje. A sada treba izvaditi marcipan i pokrit ću svoju tortu. Tako je. Torta mora biti ravna. O da, ja sam pravi majstor. A sad ću oseći višak. To je to. Treći sprat je spreman. Stavit ću ga odozgo. A sad ću ukrasiti sve jestivim bojama. Nacrtat ću dugu. Odlično mi ide. Još par dodira i to je to. Ja sam pravi umetnik. O, kako lepo! A moja torta je manja, ali ću je ukrasiti jagodama. A da, treba staviti jagode u čašu, a sad mi treba med. Evo ga. Otvaram teglu i sipam med unutra. Hajde, hajde, još malo. A da, toliko će biti dovoljno. A divno. A sada stavljam čašu sa jagodama i medom u šerpu sa vrelom vodom. I čekam. Mogu malo da se odmorim, da dremnem. Je li već gotovo? Dobro, izvadit ću i stavit ću to odozgo na tortu. Eto, dobila sam treći sloj od jagoda. A meni se sviđa. I ja ću imati 3 sprata čokoladne torte. Ali to treba da se iseče. Imam oštru katanu. I ja! Da, uspelo je. Savršeno. Hvala, hvala. Dakle,
A sad ću ukrasiti tortu Kit Kat čokoladom. Wow, kako divno! A još imam jestive usne. Napravit ću na mojoj torti lice. Da, to je baš super, zar ne? Bako, kako ti se sviđa? O, svaka čast, Tyra. A pametnica moja. A draga Chloe, možeš da probaš. Wow, napravili ste 3 ogromna karmina. Kako cool! A želim da probam ovaj. Izgleda jako lepo. A kakav je ukus? To je veoma dobro. Sviđa mi se. A šta još ima ovde? Opa! To je karmin Barbie od jagoda. Sad ću probati. Obožavam jagode. Prelepo. Svaka čast. A šta dalje? Opa, čokoladni karmin. Sad ću probati. A znate, ukus je baš dosadan. Odlučila sam. Pobeđuje šareni karmin od šefa. Da, znao sam da su moje kulinarske veštine najbolje. Sada želim palačinke. Možete početi da kuvate. Srećno. Odlična ideja. Obožavam da pravim palačinke, a najbolja sam u tome. A neću nikome prepustiti pobedu. To ćemo još da vidimo. A šef i baka su kao i obično. Stalno se takmiče ko bolje kuva. Kod mene je sve lakše. Ja uopšte ne umem da pravim palačinke. A dakle, moje rešenje promešati sve sastojke u blenderu. A valjda će nešto ispasti od toga. Odlično. A sada sipam sve na tiganj. I ne zaboravljam da mešam lopaticom. A šefe, nadam se da ne mislite da ćete moći da napravite palačinke bolje od mene. A neće uspeti. A već sam spremna da zagrevam tiganj. Hej, a zašto se smete? Zato što je to smešno. Ko koristi sada takve tiganje? Pogledajte ovo. To je idealan tiganj za palačinke. Ja ću pržiti palačinke na njemu. A vidjet ćemo kome će ispasti ukusnije. A na tiganj treba dodati ulje. A divno. Šta će vam toliko ulja? Postoji zgodan dozator za ulje. Poprskat ću sve, a zatim sipati testo. Bako, vama se samo jedna palačinka prži, dok ja pržim 4. A bolje jedna ukusna nego 4 užasne. A ja sam već napravila sve palačinke. A jeste videli? Ja ću jednim potezom preokrenuti sve palačinke. Da, uspelo. Bako, pogledajte kako su savršene. Moje palačinke su bolje i tačka. Jao, koliko više možete da se raspravljate? Dobro, preokrećem moju palačinku. Jao, nešto neće. Hajde! Eto, odletela je u kantu za đubre. O, nemam više. A treba dodati na palačinke sirup od jagoda. To mala Chloe kako voli. A zatim ću ukrasiti sve svežim bobicama. I dodat ću srce od palačinjaka. Gotovo. Onda ću ja da prelim svoje palačinke namazima od Kit Kata i Bountyja. To će biti mnogo ukusnije. Dakle, sipat ću 2 sirupa istovremeno. Chloe će podići kalup i bit će oduševljena. To je genijalno. A vidjet ćemo. Ma šta vam je opet? Prestanite, vi ste kao deca. A neka bolje Chloe odluči kome je ispalo ukusnije. Zašto se stalno svađate? A bolje da ste mi pomogli da napravim palačinku. Znam što da radim. Napravit ću palačinku od krofne. Stavljam krofnu na dasku i udaram tiganjom. A gde je krofna? Evo je. Sada zaista liči na palačinku. Samo što sam malo zgužvala. Ali sve je gotovo. Wow, kako sve lepo izgleda. Jao, šta je ovo? Dobro, sad ću probati ovaj užas.
Ipak ne, a plašim se da jedem to. Fuj! Šta dalje? Wow! Kakve lepe palačinke! Sad ću probati. Oduševljena sam. Tu je još sirup od jagoda. Obožavam ga. Opa! Poslednje palačinke. Tu je neki sos u kalupu. Wow, lepota! Sad ću probati. Može da prođe, nije loše. Ali najbolje su... koga da izaberem? Čak i ne znam. Težak izbor. Dakle, rešeno. Baka je pobedila. Čestitam. O, stvarno? Hvala ti, Mila. Ja Mislila sam super ideju. Treba mi moja kutija sa alatima za kreativnost. Dakle, uzet ću pače kartona i nacrtati na njemu šolju. Tako je. Zatim je treba iseći. Odlično. Sklanjam višak. A odozgo lepim plastelin. Super! Napravit ću od plastelina više detalja. A želim da dodam šljokice u oko. Da, tako je. Ispalo je predivno. A sad ću nacrtati usta. I obavezno penu odozgo. Ekstra. A sad mi treba najlepša kruna. Eto. Uspelo je. Mislim da je ispalo prelepo. Napravit ću spavaću sobu za svoju balerinu Kapućino. Treba više mekanih jastuka. I okačit ću lepe slike na zidove. O! I treba još popuniti garderobu lepim haljinama. I rasporedit ću aksesoare. A zatim staviti par kesa sa šopinga. Da, odlično je spalo. Ali nešto nedostaje. O! Idealna boja roza plastelina. To će mi trebati. Razvaljat ću ga i iseći na trake. Super! Isto ću uraditi sa drugim komadom. A posle ću poređati trake. Ovako. I odseći ću višak. A zatim ću sve iseći na kocke. Eto, gledajte, dobila sam lep tepih. Stavit ću ga pored krevetića. O, baš slatko. A tu će stajati stočić sa ogledalom. Tu ću staviti stolicu i rasporedit ću svu šminku balerine Kapućino. O, sviđa mi se. Brad, a šta si ti smislio? Ja? Sad ćeš vidjeti. Gledaj. Prvo treba pomešati 2 plastelina. Tako je. Zatim ću ga razmazati po kartonu i dodat ću više detalja. Ispao je tun sahur. Gledajte kako je sladak. Ovdje će biti njegov krevet. Nazi ću okačiti slike. Super. A sada treba napraviti drvenu policu. To nije teško. Mogu da je napravim sam od samog početka. Aha, još par dodira i to je to. A bitno je nigde ne žuriti. Eto, uspeo sam. Sada treba dodati police. Eto. I dodat ću još nogice. Pogledajte. Ostalo je to popuniti časopisima. Jeste vidjeli? To je jako dobro. Tu ću okačiti palice, a ovdje ću staviti loptu. Tu će biti komoda, a na njoj će stajati televizor. Tun sahur, gledaj, napravio sam ti spavaću sobu. Jel ti se sviđa? Naravno da mu se sviđa. Baš si se potrudio. A šta je kod balerine Kapućino? Wow, i ona je oduševljena. Vanessa, svaka ti čast, ti si super. Uradila si sve što je tvoja lutka želela. A šta ćete raditi dalje? Meni je drugi sprat potpuno prazan. To
treba popraviti? Hajde da počnemo sa ogledalom. Okačit ću ga na prozor i staviti baletsku šipku. Tu će staviti klavir, a ovdje biti mala scena. A još mi treba ovo. Rasporedit ću sve nagrade i stvari za balet. I tvoja lutka će ovdje plesati uz ovu dosadnu muziku? Ne usuđuj se da se smiješ baletu, to je klasika. Dakle, gdje sam stala? Dugme, odlično. Umotaću ga u plastelin. Zatim provlačim žicu i dodajem bisere. Ekstra, tako je, mogu da okrenem. Tu ću okačiti lijepo roze perje i to je to. Dobila sam slatku lampu. O, Vanessa, svaka ti čast. A šta radi Brad? O, kako lep sladoled. A Brad je odlučio da može da iskoristi štapić od sladoleda za svoju ideju. Zanimljivo, šta će na kraju spasti? Uskoro ćemo saznati. Opa! Pa to je klupa. Super ideja. Da, odlučio sam da napravim teretanu za mog tun Sahura. Uskoro sam završio. Ostalo da stavim male borce u ring. Ali prvo ih treba napraviti. Zalepit ću ove slatke face na poklopce. Da, tako je. Ponovit ću to nekoliko puta. I gotovo. Dodat ću još nekoliko detalja. I nalepit ću što više stikera na zidove. Odlično. Vanessa, hoćemo li da se igramo? Ko prvi? Ona me uvek pobeđuje. Kakva super ideja. To je jako zanimljiva igra. Brad je pobedio, a Vanessa izgubila. Nema veze. Hajde bolje da vidimo da li se balerini sviđa njena nova soba za balet. Wow, kako lepo pleše. Kakva gracioznost. Ali Brad malo toga razume. Da, to je sigurno. Lakše mi je. Dakle, treba da uzmem beli plastelin. Napravit ću oblik torte i skloniti sa višak. Zatim ću dodati detalje u obliku roze krema i malo lepih ukrasa. O, da, pogledajte, dobila sam pravu tortu. Stavit ću na sto što više slatkiša. A tu će biti tabla sa kapućinom. A na police ću staviti ukusne pite i kolače. Pogledajte, ispao je sladak kafić za balerine. A što je Brad smislio? Odlučio sam da napravim pravu stazu sa preprekama. Vidjet ćeš, to će biti jako moćno. Ovdje će moj tun Sahur moći da se trenira. Ispalo je baš cool, jel da? Balerino, tako mi je drago što ti se sviđa. Vidi, u goste nam je došao tun Sahur. Pozdravi svog prijatelja. Wow, a vidim da se vaše lutke odlično slažu. To je super. Možete zajedno da se igrate. A sada, hajde da vidimo kakve ste kućice dobili. Balerina Cappuccino je dobila veoma slatku kuću, sve roze, lepota. A tun Sahur ima